Školu ritmičke gimnastike u okviru Božićne škole pohađa 50-ak devojčica. Treninzi se održavaju u Sokolani Pirotske gimnazije. Sa decom radi profesor fizičkog vaspitanja i trener u klubu ritmičke gimnastike Sirene Jelica Rančić-Veljković. Odziv je zadovoljavajući, mogu da kažem, jer formirali smo dve grupe. Ovo je prva grupa od 11 do 12, gde rade mlađi i početnice, da kažem, kod baš nove devojčice, što je nama veoma i važno i bitno i što je cilj ove škole, Božićne škole. Ritmička gimnastika je jedan od najlepših sportova za devojčice. U ovoj školici uče osnovne elemente ovog sporta. Ritmička gimnastika je takav sport, to je kombinacija plesa, baleta i gimnastike. Znači, pored ovih stvari, osnovno pravilnog držanja, znači mi tu radimo i sa rekvizitima gde je bitno majstorstvo da se upoznaju, znači to što rade na gimnastici ovde sa majstorstvom, sa rekvizitom, bude mnogo interesantnije, zanimljivije i devojčice to vole. Tako da danas smo se upoznali sa obručem i loptom. Juče smo radili vijaču, cilj je da svakog dana upoznamo po jedan rekvizit. Znači, inače, u ritmičkoj gimnastici koristimo trake, obruče, čunjeve, vijače, lopte. Cilj nam je da deca, znači, nauče da pravilno vežbaju, da drže pravilno telo, da jačaju mišiće, da zavole sport. Neki od devojčica koje smo zatekli na treningu već treniraju u klubu Sirene. Druge se prvi put susreću sa ovim sportom. Tu radimo puno vežba i mnogo je lepo kad se, i lepo se razgibavamo. Su interesantni ovi treninzi. Da. A vidim, si poznala i neke nove drugarice, s tebi to sviđa? Da, sviđa mi se što upoznamo mnogo drugarica i mnogo je lepo da se družimo na treninzima. Ja se zovem Ljubica, imam 7 godina. Zašto si odabrala ovaj sport? Zato jer sam isto preišla na gimnastiku i dopalo mi se. Su ove vežbe interesantne. Koje rekvizite najviše voliš? Obruč. Obruč. A vidim da si i sa loptom spretna. Si išla na neka takmičenja? Ne. Da li bi volela? Da. Ja sam Jovana. Zovem se Jovana pa imam 4 godine. Kako ti se sviđa u ovoj školici? Lepo. Šta najviše voliš? Koje vežbe najviše voliš da radiš? Zvezdu. A je li vaša Jelica trener stroga ili kako? Dobro je. Dobro je. A ovdje imaš mnogo drugarica, vidim, no voliš da dolaziš? Da. Odabrala sam ovaj sport zato što je zanimljiv i zato što je teta Lelica od moje mame drugarica. Dobro. A kako se ti zoveš, koliko godina imaš? Zovem se Nera, imam 7 godina. Ili ideš u školu ili vrtić, gde si? Idem u školu Vuk Karadžić. A si član ovog kluba Sirene, dolaziš li na trening i kako se tebi sviđa? Sviđa mi se, lepo mi je. Škola ritmičke gimnastike u okviru Božićne škole traje do 17. februara, kada će svim polaznicama biti uručene prigodne diplome.